Dobrodošli, pratite novu emisiju Infolo Utisak. Razgovaramo o najvažnijoj sporednoj stvari na svetu, a moji današnji gosti su svakako najbolji sagovornici na tu temu. Proslavljeni treneri, jedan iz oblasti malog fudbala, bivši igrač, sada trener kluba malog fudbala Loznica Grad Marko Perić i trener fudbalskog kluba Loznica Aleksandar Janjić. Gospodo, dobroveče, dobrodošli i hvala vam na izdvojenom vremenu za našu emisiju. Hvala na pozivu. Marko, pre svega srećan rođendan. U ime naše male ekipe želimo ti puno uspeha. Tebe ne moram da te predstavljam nešto preterano i da ti želim dobrodošlicu. U grad, ti si ovde domaći, na svom terenu. Kaži mi, stigao si skoro, ali tako? Tako, pre par dana. Pre par dana. Treninzi su krenuli, kakav je ta prvi utisak? Pa prvi utisci su onako... ima dosta igrača koji su došli nespremni, ima dosta igrača koji su došli kako treba da budu i kako treba da izgledaju, kako treba da izgleda Loznica kao ekipa koja hoće da napadne prvo mesto, tako da ima dosta posla i ono što je najvažnije je da momci daju sve od sebe i da vidjet ćemo. Jako je malo vremena. I nadam se da ćemo uspjeti da opravdamo ambicije kluba, a to je naravno prvo mjesto i osvajanje kupa. Da, ambicije su velike svakako. Pa. Da. Dobro, zaslužno. Tako je. Gospodine Janjiću, vi ste došli u klub u nekako, ajmo uslovno rečeno, najgorem trenutku. Počeli od nule. U suštini niko nije ni očekivao da ćete ostati u klubu koji igra u trećem rangu takmičenja. Ali ste ostali. Počeli od nule i gradite tim. Da. Pa, bio je, da, težak trenutak. I iskreno, ja sam mnogo puta, to oni koji su meni najbliži znaju, mnogo puta sam rekao da neću biti trener Loznice. Da ima toliko klubova i da u svom gradu ne bih voleo da radim. Ali eto, tako se namestilo da sam na kraju prihvatio i preuzeo tu odgovornost. Krenuli smo iz teške situacije, pa smo onda bili na dobrom putu, pa smo opet voljom, naravno, drugih vraćeni nekoliko koraka nazad. Onda smo i mi malo potonuli svi zajedno i naravno ova polusezona koja je iza nas je onako prošla u tako nekom trebalo je da bude mnogo boljem, da ide u to mnogo boljem smjeru nego što je išlo, ali ima to i objektivnih i nekih subjektivnih razloga, sve u svemu morat će mnogo bolje. Kažete mi, kako vidite trenutno rukovodstvo kluba? Kako ocenjate njihov rad? Rukovodstvo kluba, a šta da kažem, sve što jedan klub ne ovog ranga takmičenje, već mnogo više treba da ima. Mi imamo, kod nas su letos, kada smo pravili tim za prvu ligu Srbije, dolazili igrači Super Lige i kroz razgovor s njima, oni su mi govorili, šefe, ovo je baš nevjerovatno da, ne znam, od suplementacije preko oporavaka, preko uslova za rad, sredstava za rad, opreme, priprema, kasnije karantina i svega, to je na mnogo više nivou nego što je to trećeligaški fudbal i rang zahteva. Tako da uprava da zaista daje svoj maksimum, stoji čvrsto iza nas, daje nam vetar u leđa. Naravno, tu je i gradska uprava, ljudi koji također ulažu u ovaj klub mnogo sredstava i financija, tako da mogu samo da kažem da smo mi, što se toga tiče, zaista prezadovoljni, da nemamo mnogo nekih problema o kojim bi trebali da razmišljamo i o kojima razmišljaju drugi igrači, treneri i klubovi. Mi taj problem nemamo. Da, naše da igramo. I sve ostalo je rešeno. Da dobro treniramo i da dobro igramo i da postižemo rezultate. U ovom trenutku ne baš sjajne. Naravno, pozitivni smo. Uvek treba bolje i može bolje, ali bit će bolje, naravno. Svakako. Marko, isto pitanje. Kako možeš da oceniš trenutno rukovodstvo kluba i njihov rad?
Pa ja bih se složio sa kolegom, tako da mi isto imamo stvarno, imamo sjajne uslove, dostupne su nam teretane, hala nam je dostupna stalno, tako da što se toga tiče, apsolutno nemamo ni jedan problem. Naše je samo da radimo i da damo sve od sebe i da budemo najbolja naša verzija koliko je to moguće i da probamo da odbranimo titulu. To je ono što je ključna stvar. Tako da što se tiče uslova i svega ostalog, apsolutno nemamo ni jedan jedini problem i nadam se da ćemo da uspemo sve to da iskoristimo i da budemo šampioni ove godine. Ti si bio igrač kod trenera Đedovića. Kada je on otišao, ti si preuzeo... Pa jeste, ja sam tada preuzeo, postao sam igrač trener i ne baš zahvalna uloga. Pa jako je teško da se igra i da se bude trener zato što neke stvari nisu realne. Ne možemo, na primjer, ja koji igram i da vidim neke stvari sa strane. Tako da je bilo izuzetno teško, zahtevno, ali ono što je najvažnije, uspeli smo da odbranimo titulu i da se Loznica kao klub kvalifikuje u Ligu šampiona. Da, ti si u stvari sa klubom osvojio praktično sve što je moglo da se osvoji, mislim, uslovno rečeno, na našim prostorima, da. Ali mi imamo malo veće ambicije, iskreno, i kada sam pričao sa upravom, kada sam dolazio u klub, moja želja je da mi postanemo prvi klub koji će se kvalifikovati na Final Four, tako da ja ću iskreno dati sve od sebe, naravno i uprava, ali to je pitanje i sreće i mora mnogo toga da se skocka, što se kaže, da bi se to desilo. Da. Još jedna stvar, želela bih samo da razgovaramo malo o tvom odlasku. Posle svega toga što ste osvojili i što si uradio, otišao si u Novi Pazar, pratili smo te mi u Novom Pazaru i gledali utakmice i videli te ne baš mnogo srećnog tamo. Šta se desilo u Novom Pazaru? Pa iskreno, nisu se poklopile neke energije, možda i ti ciljevi. Ja uglavnom gde god sam igrao želeo sam da budem šampion, želeo sam da budem najbolji, da budemo prvaci, ali očigledno da se nije poklopilo, ne kažem stvarno uprava Novog Pazara, ne bih voleo da nikog sad uvredim ili tako nešto. Stvarno su imali najbolje namere, ulagali su dosta novca, jednostavno se nije poklopilo i lakše je naći, u nekom trenutku lakše je naći trenera nego 10 novih igrača, tako da ja sam imao neke druge zahteve koji nisu bili realni u ovom trenutku i zato smo se rastali. Dobro, i onda smo se ovde ponovo sastali mi. Tako je. Gospodine Janiće, 16. januara su krenule pripreme. Konačno su igrači iz Klubaca došli u Loznicu na novi stadion. Da. Tu će se održati na pomoćnom terenu, održati sve trenažne pripreme i utakmice, je li tako? Kako izgleda taj pomoćni teren? Odgovara uslovima? Pa, teren je sjajan. Nov je, što je veoma bitno, u dobrom i u odličnom stanju. Ono što je takođe veoma bitno, to je da su te granule dobro raspoređene za sada i da taj teren nije pretvrd. S druge strane, mi imamo i taj glavni teren na kome ćemo posle igrati utakmice u prvenstvu. Mogu da kažem da je i on poluveštak, tako da kažem, jer u stvari hibrid je. On ima jedan deo veštačke trave, jedan deo prirodne trave, tako da neće biti velikog prelaska kao što bi bilo da treniramo samo na veštačkoj travi, a da igramo utakmice na prirodnoj, iako sam ja bio u toj situaciji u dva kluba. Jeste malo zahtevnije, jeste malo teže trenirati na veštaku, a posle toga treba jedno određeno vreme u toku utakmice, 15-20 minuta, da se snađeš na toj prirodnoj travi. Mi kad budemo igrali kući, bit će nam malo lakšan posao jer je hibridni teren u pitanju. Ovog puta izostaje odlazak na pripreme, sve pripreme će se odigrati? Tako je. Prvo imamo izvanredne uslove, treninge možemo da sprovodimo pre podne i uveče, imamo reflektore na tom pomoćnom terenu. Teretana koju koristimo nam je također stalno nam je dostupna. Vlasnik Dejanović nam izlazi stalno u susret i ovu priliku bih iskoristio da mu se zahvalim. Zaista nam to mnogo znači, tako da imamo sve uslove da sprovedemo uspešne pripreme. Imaćemo i sve utakmice
trudimo se da i one budu sve na našem terenu, tako da ne prelazimo na tu, na tu prirodnu travu. To je. Marko, pripreme u Loznici? Pa pripreme idu, znate kako, ja sam malo došao kasnije, nama počinju utakmice 17. ili 18. pošto još nije zvanično izašlo kada ćemo igrati protiv Novog Pazara, 17. ili 18. Februara, jako malo je vremena, iskreno, glavni cilj je da ne opteretimo igrače i da ih ne povredimo, a da pokušamo da ih, da ih spremimo za, za, za ono što ih čeka. Tako da, jako težak posao, zahtevan, ali to je ono što, to je ono što smo i znali pre početka svega toga. Tu smo ja i Aleksandar Ristanović, moj pomoćnik, i tako da u, u dogovoru sa njim pravimo neki program i plan kako, kako što bolje spremiti igrače, a da, a da ih ne povredimo, naravno, i ne izgubimo u nekom narednom periodu, jer posebno te prve dve utakmice su nam ključne u Novom Pazaru i kući protiv Vranja, jer će odrediti tok da li ćemo biti prvi ili drugi na, na tabeli. Ti si jedan od najzaslužnijih ljudi koji je Barcelonu doveo u Loznicu. Mislim, to je prosto, prosto činjenica. U tom trenutku nisi bio, nisi bio tu. Obzirom na to da znamo koliko te Lozničani vole, i Loznica te voli, grad te voli, klub te voli, a i ti prosto voliš Loznicu, kako si se osjećao tu? Ja iskreno ne smatram sebe za jedne od najzaslužnijih. Mislim da su grad, klub, rukovodstvo, svi ljudi koji ulažu, koji se žrtvuju za taj klub i koji žive za taj klub, da su svi isto zaslužni, tako da meni je drago kad vi to kažete, ali iskreno mislim da je to zasluga apsolutno svih ljudi koji, koji vole futsal, u, u, pre svega u Loznici, drugu u Srbiji, i oni koji su ulagali u sve to. Bez podrške grada, apsolutno, ovaj klub ne bi mogao da postoji. Skromno si, naravno. Nisam ni očekivao. A dobro, ja sam iskren, barem. Tako mislim sad. Gospodine Janiću, u prelaznom roku je došlo do, do promjena u igračkom sastavu. Novoangažovani igrači su, rešena su prve pozicije golmana, ako se ne varam. Dva nova golmana su stigla. Sad ćete mi pomoći oko, oko imena Ružić i Mitrović, je li tako? Tako je. I imamo četiri mlađa igrača. Četiri odbrambene igrača. Odbrambene igrača. Tako, dva pecarska. Stanović, koga dobro loznička publika pozna, i Janjušević takođe, koji je u nekom prethodnom periodu bio ovde kada je Loznica igrala prvu ligu Srbije, tako da su to četiri odbrambene igrača, mada Stanović ili Spajko, kako ga Lozničani znaju, može da, da, da igra na više pozicija, i on je neki all-round igrač. Njega možemo iskoristiti na više pozicija i on će biti jednoznačajno pojačanje, naravno kao i svi ostali igrači koji su dovedeni. Imate u planu još neke promene? Pa znate kako, osam igrača nam je otišlo, devet u ovom trenutku došlo, to je zaista veliki broj. Nismo planirali, moram da budem iskren da kažem, da nismo planirali da, da, da se sve ovako izdešava. Međutim, uslovno smo morali da, da reagujemo kada su otišli neki igrači, onda smo morali neke da dovedemo, i onda je tako ispalo da opet veliki broj odlazaka i veliki broj dolazaka. Iako to nije neki moj princip rada, uglavnom se baziram na 3 do 4 neka pojačanja, i to je to. Ovog puta smo morali to, to da uradimo zato što su nam neki igrači otišli, imali su pravo na, na to, i onda smo morali da reagujemo da dovedemo te nove igrače. Pored ovih odbrambenih, došli su nam i Šutić, Pantić i Brajić, to su vezni igrači, među njima ima dosta mladih igrača, tako da nam je kompozicija i sastav ekipe onako podmlađen. Nismo među, ono, da kažemo, potpuno mlada ekipa, ima tu i iskustva, ali i igrača u dobrim godinama, i kao i mladih. Imamo dosta zaista mladih igrača iz naše škole, tako da to je isto neko opredelenje klubsko gde ćemo gledati da vidimo šta možemo i koliko možemo da izguramo naše igrače iz Loznice. Marko, spomenuli smo malo kada vremena nema mnogo. Da. Liga se nastavlja, Vulić, Vasić, Živanović, ako se ne varam, imaju poziv reprezentacije, oni ne igraju. Tako je. Kako je bez njih? Oni su malo, pa teško je, generalno imamo, stvarno imamo veliki problem sa tim reprezentativnim pauzama, i ne možemo da napravimo trening zato što je jako mali broj igrača na treningu, plus još imamo problem gde je jedan od
ključnih igrača ove naše ekipe, Đorđe Rosić koji ima blaži oblik mononukleoze i on treba da nam se priključi u narednih dve nedelje, tako da nije lako, ali ono, znate kako se kaže, što je teže, to je slađe posle, tako da dajemo sve od sebe, radimo dva puta dnevno, momci daju sve od sebe i ovaj, stvarno nemam zamerke nikakve, ali da je teško, teško je. Malo nam je ostalo vremena za pripremu protiv Novog Pazara i generalno za cijelu ligu, ali to je ono što čime mi sada ovaj, raspolažemo i s čime mora da se suočimo i naravno da pobedimo sve te probleme koje imamo. Oni će se priključiti njih trojica? Tako je, oni 8. se vraćaju iz Rabata, oni su u Maroku, igraju za reprezentaciju. Juče su igrali 3-3 protiv Italije i ovaj, teško je bez njih, ali nadam se kad stignu da će biti spremni da će moći da nam pomognu u nekim našim ciljevima koje imamo. Igrali ste u Smederevu kontrolnu utakmicu? Jeste, igrali smo u Smederevu kontrolnu utakmicu 4-4 protiv Smedereva. Pa, šareno iskreno. Više je bilo negativnih stvari nego pozitivnih i to je ono što sam ja rekao igračima. Dosta je bilo dobrih stvari u napadu, u odbrani je bilo jako loše, posebno ta tranzicija gdje smo se vraćali jako loše. Došlo je dosta igrača koji su nespremni, koji moraju mnogo da rade na fizici jer bez toga apsolutno nema rezultata. Kada budu fizički spremni, kada budu ovaj, na svom nivou, onda možemo da pričamo o nekim uspjesima ovako. Bilo je dobrih stvari, bilo je loših, ali kažem opet više loših nego dobrih i nadam se da ćemo ovaj, uspjeti da pronađemo najbolju verziju ekipe za osvajanje titula. Da bude više boljih nego loših. Pa, to jeste ključ svega. Pre svega odbrana. Odbrana je ključna stvar, nebitno. Mi smo igrali protiv Smedereva koji je drugoligaš. Jesu oni prvi u toj drugoj ligi, ali Loznica kao šampion države, kao učesnik Lige šampiona, ne može sebi da dozvoli da primene jednoj utakmici 4 gola. Tako da, to je neki moj stav i razmišljanje i trudimo se da ovaj, poboljšamo tu odbranu jer je ona ključ svega. Kako motivišete igrače da održe nekako isti nivo energije tokom čitavog meča? Pitanje za mene, ali... I za vas i za Marka. Da, pa... sama motivacija, pa motivacija je pobjeda. Motivacija je grb Loznice, motivacija je utakmica. Pre toga se sve odradi, naravno, kroz pripremni period, kroz trenažni ciklus pred tu utakmicu i onda bitno je da igrači budu spremni, ali spremni ne samo fizički, nego da budu i u glavi spremni za neke ovaj, dobre rezultate. Mislim da smo mi tu ovaj, u prethodnoj polusezoni onako napravili korak nazad u toj psihološkoj pripremi. Naravno, to je moj deo posla, tako da ovaj, je to nešto što bi morali da popravimo i to je ono što je rekao i Marko. Jedan veliki trener je rekao, doduše on je iz košarke možda je najveći, Obradović, on je rekao odbrana donosi titule, a napad pobeđuje utakmice, ali dobra odbrana donosi titule. I to kad budemo i mi shvatili, i fudbalski klub Loznica, sad pričamo o mojim momcima, kad budemo shvatili da danas jednostavno nemoguće igrati samo u jednom pravcu, već moramo da igramo u oba pravca i da odbrana i napad su neraskidivi i da definitivno u svjetskom fudbalu samo dva igrača imaju tu privilegiju da ne moraju da rade defanzivu, a to su Messi i Ronaldo, onda će nam biti mnogo lakše. Za sad još uvijek imamo i mi u tom segmentu onako nekih problema gdje igrači sebi dozvoljavaju neke stvari, to ćemo morati da rešimo onako pod hitno. Imamo još dosta vremena, ali nadam se da ćemo uspjeti da rešimo taj problem sa defanzivom. Kad smo kod toga, jeste li autoritet, jeste li strog trener? Pa to najbolje pitate igrače. Ne. Kako reagujete na to kada, uslovno rečeno, igrač ne sluša ono što mu se sugeriše? Pa moji saradnici igrači to najbolje ovaj, znaju koliko sam zahtevan. Sad, kako reagujem? Zavisi od situacije, zavisi. Uvijek je situacija ta koja diktira. Uvijek postoji neko obrazloženje zašto se to desilo. Ali ono što jedino nije prihvatljivo, to je ne davati se od sebe na svakoj utakmici.
i u defanzivi i u ofanzivi i ne pružati ono što ti objektivno možeš. Jer u fudbalu i uopšte u sportu postoje bolji i slabiji igrači i tako dalje i neki niboji, ali najvažnije je da ti daješ ono što možeš. Mi imamo, još uvijek i u klubu imamo zaista izvanrednih igrača, ali oni ne daju, oni još uvijek ne daju ono što mogu i to je, to nam fali, to je ono što bi napravilo nama razliku kao klubu, kao mi treba da budemo glavni klub u ovom trećem rangu takmičenja. Naravno, Borac je Borac, veliki klub, velika tradicija, ali imamo igrača koji bi morali da se probude i da preuzmu odgovornost u tom smislu. Da jednostavno u svakom trenutku daju svoj maksimum, jer kada bi oni davali maksimum, onda bismo i mi bili mnogo bolji. Marko, klima glavom dok vi govorite. Slažem se apsolutno. Drago mi je što imamo ovakvog sagovornika, iskreno. Hvala ti vam. Samo mi kažemo onda kako izgleda. Jesi... Moja motivacija? Da. Nije bilo neko teže pitanje, nije. A mislim da motivacija kao motivacija nije stvar trenera, to je stvar igrača, stvar mentaliteta, karaktera. Jel hoćeš da pobediš ili nećeš? Iskreno, ja volim da pobedim, da igram klikere, pa volim da pobedim, neću da izgubim po cenu da se potučemo. Ne, time se vodim i što se tiče treninga. I svaka vežba koja se radi snosi svoju kaznu. Da li su to sklekovi, čučnjevi, skokovi, nebitno, ali mora da se zna da taj koji pobedi, da je on privilegovan. Ja mislim da je to dovoljno dobro što se tiče motivacije. Sad, mi koji nećemo da izgubimo, mi smo spremni na sve, bukvalno, tako da motivacija kao motivacija, to je ono stvar čoveka, stvar mentaliteta. Ja iskreno ne volim da gubim, nisam tako vaspitan i dao bih sve u životu samo da mogu da pobedim i da mogu da osvojim. A mi posle možemo sednemo, budemo drugari, da se družimo, to je nebitno, ali kad je teren u pitanju, onda samo postoji pobeda i ništa više osim toga. I mislim da je to, barem ja, kako sam vaspitan, ne mislim porodično, nego na ove trenere i kroz klubove koje sam prolazio, mislim da je to jedini pravi ispravan put gde igrači sazrevaju i gde shvataju taj takmičarski duh i želju za pobedu. Postoji jedno istraživanje po kojem su naučnici su razgovarali sa olimpijskim kandidatima i sa običnim sportistima, tako da kažem. I kada su, jedno od pitanja je bilo, tamo veliki broj pitanja testiranja, i jedno od pitanja je bilo da li bi bio spreman da osvojiš zlatnu medalju ili medalju na olimpijskim igrama, a da za to izgubiš 5 godina života. Šta misliš šta su rekli? Ovi, a šta su oni? Svaki onaj koji je rekao da želi medalju, taj je osvojio medalju na olimpijadi. Da, dajem 5 godina života. Oni koji se dvoumili nisu ni otišli na olimpijadu. A to je urađeno pre takmičenja za odlazak na olimpijadu. I to je sad ovo o čemu je Marko pričao. Želiš ili ne želiš, hoću da pobjedim svaku utakmicu, svakog protivnika. Ja sam najbolji. Motivaciju nosim u sebi. Pa mislim da tu nema sad neke velike filozofije. Sve se svodi na posvećenost, disciplinu, odgovornost. To su neke stvari koje su uključene u bilo kom poslu. Tako da se to prenosi i na sport, na futbol, futsal, nebitno. Znači sve se svodi samo na to. A u vašem poslu koji su najveći izazovi? Najveći izazovi? Najveći izazov je... Osim rezultata, naravno, najveći izazov je da stvorim dobru atmosferu u slačionici, da to bude onako jedna dobra porodična atmosfera, tu vlada jedna hegemonija, da tu vlada drugarstvo, pre svega poštovanje. To kad imamo, onda se ne plašim ničega. To kad u ekipi imamo, onda je to, a čim toga nema? Nema ni rezultata. To je veliki problem. Tako da je... A opet s druge strane, ja sam neko ko uđe u slačionicu, porazgovara sa igračima, razgovara pojedinačno
i ne mogu baš previše da utičem na to, pokušavam naravno, to igrači mora između sebe, a ja da im malo pomognem i to je neki, eto, najveći možda izazov. I ubediti igrača ovo ono od malo pre, a to je da, da daje najbolju verziju sebe u svakom trenutku, to je ono, to je najvažnije. Marko se slaži. Ja se slažem. Moj izazov je taj da ono, pokušam pre svega, jer ja uvek sve što radim i kad analiziram nešto, prvo krećem od sebe, da vidim šta sam ja uradio, da vidim šta sam ja mogao da uradim najbolje, pa tek onda pričam o ostalim. Tako da moj najveći izazov je to da prvo ja pokušam da napredujem iz dana u dan, a drugo da sve te momke koji dolaze, da pokušam da napravim boljim igračima, boljim ljudima, da prenesem neko svoje iskustvo, znanje koje imam. Tako da, osim toga, naravno, voleo bih jednog dana da postanem selektor. Nisam baš skroman, ali to su neka očekivanja. Naravno, radit ćemo na tome, tako da, naravno, voleo bi, nebitno što smo ovdje u Loznici, to voleo bi da dovedemo 4 najbolje ekipe iz Evrope u Loznicu. To mi je onako baš neki san, posebno što sam ja tu već 2,5 godine i deo sam ovog kluba, tako da baš bi voleo da to bi bio neki vrhunac možda ove priče. Čekamo da se desi, da ćemo da razgovaramo. To bi bilo baš lepo. Kada pravimo paralelu između posla trenera i posla igrača, šta je ono što ti je draže ili teže ili bliskije, kako god hoćeš da formulišeš, a da odgovoriš? Pa, gde se teže, mi je, teže mi je što ne mogu da uđem na teren, to mi je teže. To mi je baš ono, tako je, ne mogu da uđem da prekinem i to, ali ne mogu da odigram. Ali, pa znaš kako, stvarno, ja sam nov u svemu tome i borim se sa svim tim, ajde da kažem, stvarima koje se dešavaju. Ono što je najvažnije u svemu tome je da daješ sve od sebe, da budeš posvećen, da budeš koncentrisan i da pokušaš da te momke dovedeš na što bolje nivo. A sad neka razlika, iskreno ja nisam toliko neiskusan da bi mogu sad da donosim sad neke zaključke, ne znam neko je. Jako mi je teško, što više ne mogu da igram, ali mogu da prenesem to neko svoje znanje, iskustvo i da utičem na te momke na najbolji mogući način, koliko je to u mojoj moći. Kako se nosite sa pritiskom u ovom poslu trenera, kada situacija ne ide onako kako bi trebalo da ide? Pa je polovine, Ja mislim da ako želiš da se baviš sportom generalno, da je pritisak normalan, da ti igraš, treba da pobediš, to je normalno. Znači, ako nema pritiska, onda ne treba da se baviš sa. To je neko moje mišljenje. Ako nemaš želju, ambiciju, motivaciju da pobediš, da budeš prvi, da budeš šampion, onda nemoj se baviš. Onda ima šah i možda pišeš pesme, ne znam, sad lupam, bilo šta drugo. Lastiš nešto, nebitno, ali ako hoćeš da se baviš sportom, ako hoćeš da budeš šampion, mora da bude pritiska. I to konstantnog pritiska. Jer samo tako možda napreduješ. Da li je u pitanju trening ili utakmica, bilo šta. Znači, bez pritiska apsolutno ne može da se funkcioniše. I ja mislim, da nemaš pritiska, da onda ne bi bilo nikakve važnosti. Znači sad, ja nemam pritisak, pa onda znači mogu raditi šta hoću. Ne, nego onda vidiš ko je ko. Kad je pritisak, kad je teško, kad je zadnji minut ili šta god, tu se vidi ko je ko. Tako da, pritisak je ključna stvar u napredovanju i naravno u stvaranju igrača. Pritisak je pozitivna stvar u sportu. Tako je. Ako ćemo da definišemo? Pa, osim ako nije visoki pritisak. krvni. Šalim se. Da, potpuno se slažem sa Markom. To je to, s tim što svak od nas pronađe način da kanališe taj pritisak, tako da mislim, teško je živjeti stalno pod pritiskom, ali opet i slatko, s druge strane, tako da, jednostavno, to je sport. Javni posao radimo. Da. Možda se susrećeš sa pritiskom. Ljudi gledaju, ocenjuju, procenjuju, dolaze, pričaju. Fudbal jeste mnogo bitan i futsal je fudbal, tako da, jednostavno, moraš da nađeš način da to kanališeš, ali da ne bežiš od pritiska. Prosto, to je to. Tako bi, mislim da tako igrači moraju da osjećaju i da se
ponašaju. Marko, šta misliš o razvoju popularizacije futsala u Srbiji? Šta je to što ga negde koči da, da dostigne, barem da dosegne malo do futbala? Jel to su financije, marketing, šta je to što je... 2016. mi smo napravili jako veliki uspeh. Ne znam koliko si upućena, pretpostavljam da jesi, kad smo bili u polufinalu Evropskog prvenstva i to je najveći uspeh naše reprezentacije. Tada je krenula stvarno popularizacija što se tiče futsala i svega. Najveći problem je to što futsal nije olimpijski sport. I nije profesionalizovan i to je nešto što koči, za razliku od Španije, Portugala, Rusije, koji su stvarno dominantni, Brazil, da ne pričamo o tome. Tako da, moje mišljenje da je isključivi problem samo zato što nije olimpijski sport i zato što igrači nisu profesionalci. Znači, da postane olimpijski sport, pa će biti negde... Apsolutno, svi bi mnogo više ulagali, pogledajte, svi sportovi koji su olimpijski ulaže se mnogo više nego ove druge. To je ključna stvar. Misliš da će u nekom doglednom periodu to da se desi? Ja se iskreno nadam, ali postoje sad i ove, kako se zovu, peticije, pisali su, nemam pojma, FIFA, UEFA, ali još uvijek to nije ništa zvanično, tako da... Sve ostalo na tom. Čekam. Gospodine Nadiću, koji je cilj u aktualnoj sezoni? Koji je? Cilj u aktualnoj sezoni. Cilj? Pa, cilj se sada malo promenio. Cilj nam je bio, naravno, da se plasiramo u prvu ligu Srbije. Da li je to bilo objektivno ili ne u onom trenutku šta nam se sve dešavalo, da se ne vraćam na tu temu. Očigledno da i nije bilo toliko... S druge strane, sad imamo ispred sebe 6 meseci gde bi mogli da radimo i da stvaramo i da pravimo da bismo opet na leto napravili dopunsku selekciju i onda pokušali da poganjamo tu prvu ligu Srbije. Naravno, ne bežimo ni od borbe u ovoj sezoni. Opet treba biti realan i ne treba lagati ni sebe, naravno, ni sve navijače Loznice. 12 bodova takvog kluba kao što je Borac je zaista velika prednost i teško dostižna. Nećemo se predati, pokušat ćemo sve. Promenili smo ekipu malo i to je jedan novi opet izazov za nas, nije malo, već dosta smo opet promenili, rekao sam već, ne baš u potpunosti svojom voljom, ali... To je bio jedan od načina i jedan od želja kluba da se malo nešto razmrda, promrda i tako dalje. Tako da probat ćemo da damo sve od sebe i da pokušamo naravno da neutrališemo tu razliku, ali baš će biti teško. Sezona počinje kada? Sezona počinje 9. marta. Ima vremena još, to se... Marko, planovi, ciljevi? Pa mislim da smo mi u prethodne 2,5 godine pokazali koji su ciljevi. Tako da ne odstupamo od toga. Ciljevi su jasni. Odbrana šampionske titule i da pokušamo da vratimo kup Srbije u naše vitrine. Tako da očekuje nas baš pakleni rad i mnogo, mnogo posla, ali... I mnogo pritiska. Pritisk, pa dobro, to je normalno. Znači, to su neke stvari s kojima se nosimo već godinama i koje su za ovaj vid sporta prirodne i treba tako da bude. Tako da najvažnija stvar je da pokušamo da napredujemo iz dana u dan, da se dižemo fizički, psihički, taktički, ima milion stvari koje treba da popravimo i to su i cilje jedan, to je da budemo šampioni, a da bi došli do toga očekuje nas baš mnogo posla. Tako da to je to. Kada vam počinje sezona? Pa počinje nam 17. ili još nije zvanično izašlo, kada je, ali 17. ili 18. februar, to je to, tako da idemo u Novi Pazar, jako teško gostovanje, posle toga imamo kući utakmicu sa Vranjem i to su neke utakmice koje će nam odrediti tog sezone što se tiče play-offa, da li ćemo biti prvi ili drugi na tabeli i da li ćemo imati prednost domaćeg terena koja je jako važna u doigravanju play-offa, tako da sve na nama opet. Hvala vam još jednom na izvrnom vremenu. Želim puno sreće u narednoj sezoni, pa se vidimo onda sa nekim boljim rezultatima. Ili već sa rezultatima koje vi želite. Sa nekim peharima bi bilo. Naravno. Bilo bi odlično da se vidimo. Eto, čekam vas.
Hvala i vama na gledanju, pratite portal Loznica Info, prijetno.